ustanu i nešto malo jače kažu, odmah svi trče tamo i rešavaju problem. Ispade destilicije, svi ide vi negdje. Kad meni ustanu sindikati, onda ja trčim kolima tamo, pa sednem sa njima i onda im otvorim i kažem, nema odakle. Ako hoćeš, idi radi negde bolje, ali mi nemamo, evo, viš da nismo ništa zaradi. Međutim, ovo što vi kažete, 5000 ljudi i naših 4000. Pa danas se u Srbiji plaća 10000 da dođu strane kompanije da zaposle radnik. A nama neko platio 10000 po radniku. Čitate, taj slučaj postoje. Znači, danas, pošto nema posla, problem je uopšte investicija i svega, znači mi da bi privukli investitore, znači mi plaćamo, ne znam, između 4, 5, 10 hiljada da bismo privukli strane investitore. A hajmo da se vratimo ili da pređemo na ove ispade da je sa ovim offshore kompanijama sve okej. Okay. Pa nije sve okej. Evo sad kako sam objasnila drugari, sve u redu. Svi porezi se plaćaju ovde i nije ništa sporno u tome, a one služe zato da bi oni tamo mogli da se zadužuju u bankama. Dobro, Kipar nije isto što i neke druge zone, jel da? Mada i u sred Švajcarske imate cug, jel da? Dakle, pitam da li ovo što sada Ministarstvo financija na čime se bavi, da li je to besmislen potez koji nam opet neće doneti ništa, jer ispada da je taj porez već ulazi ovde, tako da šta je onda tu novo? Pa, kako da vam kažem, nije to tako, ne mogu dve rečenice da vam objasnim. Postoji taj problem da vi ne smete da favorizujete, da pretrajate u favorizaciji novih investitora iz inostranstva, jer onda će sav domaći kapital da se registruje kao inostrani, jel da, pa će uzeti sve te stimulacije i beneficije, jel da. Prema tome, jedino rešenje je da apsolutno izjednačite poziciju i domaćih i stranih kompanija, što je put, što je normalno. Te kiparske, naravno, Kipar je u tom smislu verovatno zgodniji. Ajde da vas pitam konkretno. Da li vi mislite da bi bilo prirodno, patriotski, kako god hoćete, da i Kostić i Draković i svi ostaje svoje firme prebacaju Srbiju? Ono što je tu, ja ne volim da se bavim sitnicama, ali to je prosto, meni liči malo na pakost. Jer ti ljudi, oni svoju platu, jel da, ono, kako ja kažem, ono što ide njima lično u džep, izvlače preko Kipra. I na taj način oni nisu poreski obveznici, čak ni ovog korekcionog prihoda na primanja građana. I sad, recimo, meni se za 64 godine dogodilo jedne godine da sam prekoračio granicu pre nekoliko godina. I sad ja sam platio porez, a gospoda koja ovde sede, verovatno nikad nisu platili porez na lični dohodak, na lično primanje. To bi mislite. Ne, ja mislim da čak ide dotle ta ideja, oni tamo, jel da, uzimaju svoje, pokrivaju svoje lične troškove van naših poreskih makaza. Ali to nije zanimljiva tema. To je sporedno, po mojom mišljenju. I ja se slažem da sa Kipra je moguće možda lakše kontaktirati sa evropskim bankama, ne moraš da uzmeš ove cross-border kredite. To je suština. Ne možemo da se zadužimo ovde uopšte. Ja se slažem. Čekajte, znači mi svi ovde živimo u zabludi da oni otvaraju firme na Kipru zato da bi izbegli plaćanje poreza ovde. Ja mislim da se malo preteralo sa tom kiparskom pričom. Ne isključujem da je Kipropis, čitav aparat koji kontroliše tokove i tako dalje, da je to mekše nego u Finskoj. Ili možda čak i u Srbiji. Možda taj državni aparat i politička elita naša ne volu da ne znaju sve. Kad je to na Kipru, onda baš ne mogu baš sve da kontrolišu i da znaju. Međutim, ono što je verovatno izazvalo taj odijum prema Kipru, to je taj pokušaj srpskih bogatih ljudi da sebe prikažu kao najvećim patriotima. Znači, što si bogatiji, veći si patriota. I ja, može se to i tako tumačiti, ali da ovi koji su siromašni su manji patrioti. To je jedno vreme, taj čak i klub privrednik, taj čuveni klub bogatih ljudi u Srbiji, on je pokušao sa tom formulom
zašto da se u Srbiji obogate neki drugi ljudi, kad zašto ne bi mi iz Srbije da se obogatili. Ali to nema veze sa privrednim sistemom, sa motivima, sa institucionalizacijom pohlepe koja je neophodna. Jel da? Prema tome, neću ja da krivim potpuno ni Tadića i ministarku financija, jer pretpostavka da odbacimo skroz njihovu akciju morala bi se zasnivati na tome da je naš poreski sistem apsolutno pravičan. On nije apsolutno pravičan i on favorizuje, recimo, kad gledam kao ekonomski analitičar, ako vi ne oporezujete imovinu, onda favorizujete odlazak u mrtav kapital. Dobro, ali znači, ono što je sad zaključak, znači, ako neko misli da će ta mera dodatnog oporezivanja firmi koje posluju na offshore destinacijama doneti neko bogatstvo Srbiji, to nije tačno. Ne. Ma ne, apsolutno nije tačno. Ali moram da kažem da se pridružim samo ovom mišljenju gospodina Drakovića. Nemojte, molim vas, da upoređujete ozbiljne firme koje radi svoje poreske optimizacije prave firme u Engleskoj, Švajcarskoj ili Kipru, u ozbiljnim zemljama. Nemojte sami kažete da je Srbija ozbiljnija od Švajcarske ili od Kipra. Su ozbiljne zemlje, financijski centri i ako je Draković osnovao firmu na Kipru ili ja u Engleskoj da bi pravio svoju investiciju u Ukrajini, moram da kažem, kada bih hteo da uložim iz Srbije pare u Ukrajinu, ne postoji zakonski okvir za to. Pa gde da osnujem firmu? Na Mesecu. Pa morao sam da je osnujem u Londonu da bi optimizao svoj porez. Kad sam se spremao da izađem na berzu, tražili su mi najveći berzanski stručnjaci, registruj firmu ili na Kipru ili na ovo da bi mogao da izađeš na berzu. I to nije problem moj, to je problem sistema u Srbiji. Ali samo da kažem, u javnosti pojednostavljaju stvari i kaže, ne, oni to povećavaju, evo kao gospodin Boaro malo pre. Pa šta mislite, mi koferom nosimo pare na offshore? Pa to je legalan posao, ide preko računa, preko banaka, nijedna banka danas ne može da prebaci pare, ne znam, od Drakovića ili moje firme u offshore, nego prvo mora da pogledaju, pa vidi da li je plaćen porez, da li se izmirio sve obaveze, pa kad si sve obaveze izmirio, onda možeš da prebaciš novac. To je jedan razlog. Drugi razlog. Banke koje kreditiraju i njegovu firmu i moju i mnogih drugih ne traže garancije i kolaterale koje su bolje i u legalnijem sistemu, da kažem, uspostavljene nego što je to srpski. I kaže, daj mi akcije, ne znam, iz grupe sa Kipra da budu kolateral da bi mogla da digne kredit. I to su sad, da kažem, jedna vrsta offshore poslovanja. E nemojte da brkate žabe i babe i sada brkate nas i brkate sada one koji uveća fakturu, ne znam, kupi nešto za 100, pa unese za 200, pa iznosi pare na neke, ne znam, British Virgin Islands ili otkud znam gde, na Bahame i tako dalje. To su to znači različna posla. A ko su ti? Ko su ti? Ma imate, danas imate iz Srbije hiljade i hiljade ljudi. Ili ima njih u klubu privrednik? Ili ima njih u klubu poslovnik? Posao poreskih organa je da vidi, imamo mi i veoma jasne propise. Ne, ali kad kažete nemojte mešati nas, na koga mislite, koga vas? Mislim na ove koji se bave offshore poslom na način kako sam sad rekao. A ne na uvećavanje fakture i izbjegavanje plaćanja poreza. A šta onda znači, ova vest koju smo čuli pre neki dan, šta onda znači da kompanija Delta najavljuje da će, kad proda Maxi, porez ovog puta platiti u Srbiji? Šta to znači? Mislim, to morate pitati Deltu, ja stvarno ne znam kako ne strukturiraju svoju... Ne, ovo je bilo poslovno saopštenje, kao tako sam ja razumela da to znači da ga dosad nisu plaćali. Ja zaista ne znam kako ne strukturiraju svoju transakciju. Ja ne znam pojma. Pravno da kada nisam razumela, ja sam čitao taj članak. A niste ni vi razumeli to što znači? Ne, nisam razumela. Da, dobro. Mislim, to je. Samo vezano ovo... Vlasnik firme, samo gledam još jednom, znači ako je vlasnik firme, offshore kompanije, domaće firme. Još jedan put, evo gospodin Draković ovde, pa ne možete vi da nosite pare pre nego što platite porez u Srbiji, nema teorijske šanse. Znači, besmisleno... Pa morate platiti porez u Srbiji. Ali meni zaista sad stvarno deluje neverovatno da to ne zna ni niko u vladi Srbije, ni ministarka financija, ni svi njeni savjetnici, da donese zakon koji nema nikakvog smisla, nego zvuči dobro. Prvo da ga donesu i da vidimo šta je. Drugo, šta je suština? Da li vi mislite da ove druge velike kompanije koje su investirale u Srbiji, da one nisu investirale preko offshore? Isto. Pa oni svi rade optimizaciju svog poreza. Znači, i njihove zemlje to znaju da neki, ja sad pričam teoretski, ne znam, Siemens ili Philip Morris i tako dalje, svi oni rade iz nekih centara, optimizuju svoj porez i rade na najbolji mogući način. Znači, vi morate da dovedete onda sve nas na istu, da kažem, ravan i
normalno da ne opteretite i ovako lošu situaciju sada ovde, da time vidite da li će ovi investitori uopšte i tako slabo dolaze. Znači, uopšte loš da signal, dolaze. Loš signal. To je loš signal koji šaljemo mi s polja. Znači, nije trenutak po meni da se... Mi nemamo ništa protiv toga. Što ti porezi sada hoće da menjaju neke porezi? Neka ih menjaju i nemamo ništa protiv toga. Ali samo time da ne napravimo još lošiju situaciju ovde. Znate kakav je kapital? Ko ptica, ode, čas, nema ga. I tako ga slabo ima, još ako iskomplikujemo... Da, a šta je ono što vi hvalite? Znači, kad ste rekli da nemate ništa protiv i da je dobra ideja da se podignu porezi, na što ste mislili, na koje porezi? Ne, mislio sam da se, opet kažem, na Koponiku već bilo reči o tome, baš je ministarka bila na tom savjetovanju na Koponiku, morate proširiti poresku bazu. U Srbiji malo ljudi plaća porez. I suštine, nemamo mi 7 miliona, imamo milion verovatno jako ugroženih ljudi i vi ne možete očekujete vas krize izvuku ljudi koji imaju platu 15.000 dinara. I ja sam par puta u medijima zadnjih dana rekao da, bogati treba da iznesu. Pa ne možete uzmete pare od onih kojih nema. Vi morate bogati ljudi, i to ne mislim na troje bogatih ljudi, prvo oni te pare nemaju, kao što mi sada pričali. Znači, 10 najbogatijih ljudi u Srbiji nema para, ne može da vas izvuče iz krize. Ali ima milion ljudi u Srbiji, neka svaki donese, jer milion ljudi po 1000 eura vam je milijardu. A troje ljudi iz Srbije, da im uzmete sve što imaju, nemaju 300 miliona. Ili 400. I to je druga stvar. Ne smete da se oslonite na sebe, uvučete u rizik. Jedini način da Srbija ide napred, treba da usvoji evropsku praksu. Svi moraju da plaćaju porez koji mogu. A u Srbiji malo ljudi plaća porez. I ovo sada, i tako sam razumeo, ministarku... Ali čekajte, hoće da je po zakonu uvek bilo da mora da se plaća porez. Ne, nije tačno. Pa nije, evo sad ću vam reći kako nije tačno. Vi nemate ni najosnovniju evidenciju imovine i nekretnina u Srbiji. Ne postoji. Kako ja da vama naplatim porez kad ne znam ni kolika vam je kuća, ni koliko ima kvadrata, ni gde je upisana u zemljiške knjige, nemate centralni registar, ne mogu da uđem u evidenciju uopšte odakle da vam uzmem porez. Čekajte, ispada da je svako ko je dosad plaća porez ispod glup. Pa ne ulazi, da vam kažem, nemojte da gledamo... Jer u stvari niko ne bi mogao da uvati da ga nije platio. Olja, pitanje je sada kako danas dalje. I ja ne bi sada tražio ljude koji nisu plaćali porez 20 godina unazad, vi izgubite mnogo energije, nerava i ostalo. I ništa ne ste dobiti. Mi treba da krenemo danas i kažemo, ajde da vidimo koja je to grupa, ili ih ima 700.000, ili ih ima 1.300.000. To je grupa ljudi koja treba da povuče Srbiju napred. Nemojte, vi imamo veštice u 21. veku i da pričamo onaj ima, onaj nema. Najlakše vam je spinovati i kaže, ovi imaju, ovi nemaju. Ništa nismo rešili time. Mi treba da se izvučemo iz ove krize, da nazvemo koliko je to ljudi u Srbiji koji mogu da plaćaju porez. I da krene, i da bude, kada kažem, bude čas da plaćaš porez. Ja nemam problem uopšte da kažem, imam 3000 ljudi, plaćam godišnje porez, 60 doprinosa imamo, nije samo porez na dobit, prvo da biste došli dobiti, vi morate da platite, porez na firmarinu, porez na ovo, porez na ono, doprinose građevinsko zemljište, para poreze, 60 poreza, čitam danas u novinama, 60 poreza imate pre nego što dođete na porez na dobit. Znači, ti kad sve ovo poplaćaš, tek možeš da pričaš porezu na dobit. Znači, treba da raširimo tu porezku grupu i da kažemo, ovi ljudi mogu da plaćaju, bit će nam svima lakše. Ok. I to je put. Je to to? To je to. Jeste vi ste spremni da podržite ovu ideju? Pa to smo odavno, to nije sporno. Pa, ja se u načelu slažem. Problem porezkog sistema, porezke politike je suviše kompleksan. I ja smatram da je prošlo 10 godina, učinilo se dosta. Ne mogu da kažem. Ali ako, ja sam bio pre 2 dana na nacionalnom budžetskom forumu, čovjek iz tekstilne industrije kaže 50% prometa tekstila se odvija mimo PDV-a. Tačno. Ne znam... Ne samo tekstila. I kod brašna sam čuo da 70% u centralnoj Srbiji. Hleb. Pa hleb. Da. Zato valjda ima, zato je pun Novi Sad i Beograd su puni pekara. I onda mi diskutujemo da li je poskupilo žito ili nije poskupilo žito, a u suštini kad viš da ima nešto suviše, da ima suviše kladionica, na primjer, onda znači nešto nije u redu tu. Ili suviše pekara, ili suviše apoteka. Znači, tu nešto se tu događa van poreskih makaza. Tako da ja se slažem da
čak bih možda se usudio da kažem da više